Ohajo svima, od vaš seksi srpski Shinigami i danas radimo još jednu jebenu recenziju. To jeste na Hayore Nyaruko-san. To vam je jedan, ajde kažemo, fantasy slice of life anime i poprilično je okej. Radi se o jednom slabašnom dečaku koji ga konstantno spopadaju u čudovišta. Sve dok ne upozna jednu devojku koja se zove Nyaruko, koja ga spašava. Nyaruko je neko mitološko biće koje se zove Nyarlathotep, sad ne znam, idite na Google pa vidite šta je to. Zaista zaboravio sam kako je to čudovište. Naravno, ne brinite se, ona je preuzela oblik anime curice i njen zadatak je da štiti Mahiroa i da provale zašto ga spopadaju čudovišta. Ona u toku anime se isto i zaljubila u njega. I tako se otprilike razvija priča, oni kasnije žive zajedno u kući i kasnije dolaze još ljudi. To jeste Ktune, ovaj jebeni mali trap, njegova majka kasnije dolazi, ova zelenokosa i još par likova će da se pojavi u ovom animeu. Ovaj anime i nema toliko lošu priču što se tiče slice of life žanra. Poprilično je zadovoljavajuće i osvežavajuće. Jebem ti u šta se pretvaram. Ali u priči postoje toliko greška, to je neviđeno. Zato sad ćemo malkice više u to da uđemo. Postoji jedan jebeni razvijeni lik, to jeste Nyaruko. Čak i naš glavni lik Mahiro nije toliko razvijen kao Nyaruko. A da ne pričam da čak i Mahiro je malkice jedan od glavnih problema zašto je ovaj anime i nije baš toliko dobar. Zato što je slabašan, nije pičkica, ali definitivno ponekad je čak i iritantan. Ovaj anime što se tiče romans žanra je kurac moj. Ta njihova ljubavna priča Nyaruko i Mahiroa nije toliko baš dobro objašnjena. Bukvalno od početka ona kaže ja te jebeno volim. Dok naravno Mahiro je konstantno odbija tokom cijelog animea. Neobjašnjeno je zato što jebeno nema razlog zašto se zaljubila u njega. Čak i on pitao u jednom trenutku u toku anime zašto me voliš. Ona kaže, pa to je bio ljubav na prvi pogled. Ajde, ja sad nisam filozof, ali reći ću vam da to ne postoji. Ljubav je nešto što zahteva i vreme, i strpljenje, i čisto jebem li ga. Pogotovo u jebenoj priči, to bi trebalo da bude razvijeno. Kog razloga se ona zaljubila u njega. A ostali likovi, osim Nyaruko, ponekad su vrlo iritantni. Osim majke i ove zelenokose, oni nisu loši. Jebeno imamo biseksualistu, to znači da bi se jebala i sa muškim i sa ženskim. Da ne pričam da je ogromna lezbača, ali poprilično je cool lik ovako, ne znam zašto su morali da dodaju da je ona zaljubljena u jebenu Nyaruko. A ovaj mali trap bukvalno u toku prve sezone ovog animea nešto priča kada se prvi put pojavljuje i onda kasnije retko i vidimo kad priča. Mislim tu je, ali u toku cijele jedne epizode progovori par nekih reči. Taj trap je više bio aktivniji u prvoj sezoni nego u drugoj. Znači neko je 100% rekao kreatoru jebeno smanji sa trapom. Taj lik je vrlo iritantan i u drugoj sezoni kao dodaju neku njemu da ima nekakvu transformaciju čisto da ga pretvore u nekog lika da vide da nije tu iz ovakvog nekog glupavog razloga. To vam nije uspelo. Što je vrlo specifično kod ovog animea, kraj vam je u ovi. Da, ova je deo priče. To nije greška, ali jebeno dosta ljudi su propustili kraj ovog animea zato što nisu pogledali ovu. Kraj je lep. Ono ima lep kraj, za sve što ste čekali dobit ćete ga, ali jebeno su mogli to da ubace na kraju druge sezone. Što se tiče solidnih likova, pa to su majka i ta zelenokosa, koja inače gamerka, nemam pojma. I postoji par čudovišta, par neprijatelja koji su bili zaista zabavni na neki način. Opening i muzika u ovom animeu uopšte nisu loši, postoje dobar osjet, postoji dobar, čak oba openinga su poprilično zabavna. Art style lep, novi stil, nije loš, dopada mi se. Ajde, to su neke dobre stvari koje sam rekao o ovom animeu. Možda i mana to što postoji malo manje likova u ovom animeu. Ali definitivno nije loš anime, neki su mi predlagali da ga čak i prebacim u kancere, ali jebeno nemam nekakvi specijalan razlog. Ne mogu da ubacim ovaj anime u kancere samo zato što ima trapa ili biseksualistu, zaista. Nije meni to glavni razlog zašto ubacujem anime serije u kancere. Ali definitivno da možete pogledate nešto drugo i bolje, to stoji. Da li se isplati da gledate ovaj anime? Ne.
Ne isplati se uopšte. Mada nećete ni nešto mnogo izgubiti čak i ako ste ga pogledali ili gledate ga u trenutku. Završite ga ako gledate ga baš. Ovaj anime mogu da bude definitivno mnogo bolji. Da nisu konstantno u drugoj sezoni ubacivali neke apsolutno glupave nove stvari. Da konstantno nismo bili bombardovani tim nekim ljubavnim scenama između Katune i ove Njaruko. Da ovaj trap nije se gurao jebeno kod Mahiro. Mahiro, imam kurčinu, ajde da mi popušiš ili tako nešto. I tako, rekao sam još više razloga zašto ovaj anime nije baš toliko dobar. I to je to. Hvala što ste gledali, izvinjam se zbog mog kanarinca, jebi ga ponekad mnogo voli da pevam. Ja se nadam da sam bio detaljan i jasan. I hvala vam što ste gledali. Mi se vidimo u sledećem klipu. Sayonara.